Marko, dosta je emocija i za vreme utakmice i posle utakmice. Naravno da je svima nama koji znaju tebe i znaju tvoju ekipu i vole vas sve veoma teško, ali moramo se navikavamo i na pobede i na poraze. Ti imaš sutra jedan predivan dan, igrači su želeli da ti čestitaju. Glavu gore, daj vrati taj osmeh i da krenemo dalje. Robi, čestitam ekipi Lazareca na fer i korektnoj igri. Želim puno sreće u nastavku prvenstva. Oni, kao što sam rekao u najavi, oni su jedna fenomenalna ekipa koja igra za dodavanje više, igra jednu brzu košarku, predvođeni fenomenalnim trenerom, znači Marko Dimitrijević odlično radi svoj posao. Odigrali su jednu mušku košarku, 45 minuta, da kažem, videli ste, ovo samo košarka može donese na 0,4 sekunde koš za pobedu Lazareca. Uz istek vremena da mi izjednačimo i da odemo se vratimo u život. Imali smo dosta stvari gde smo trebali da budemo bolji. Prvo poluvreme dosta koševa iz tranzicije nismo dali koje smo trebali da damo, dosta kontranapada. Drugo poluvreme skoku napadu nas je ubio, pojedini igrači smo ih olako shvatili, dali su nam neke koševe lake, tako da je to. Marko, moja poruka, stariji sam od tebe, doživljavao sam mnogo toga, bit će i pobeda i poraz. Glavu gore, osmeh sutra, novi dan, trenutak koji će ti biti veoma bitan, pobeđivaćemo ovde, samo napred. Tako, pobeđivaćemo.